Evo ga, pokušao sam jučer uploadat video i opet mi, onaj jedan korak mi zablokira. I moram mijenjati Wi-Fi, moram mijenjati poziciju, šepa kojo. Dušan Radovanović, legenda. Ajde da vidimo kako ćemo cepat. Rauzer, jučer smo bili na večeri, pa eto. Nismo se dogovorili. Šta bi ja mogao igrati, Dušan? Ajde, to pa se. Can change, I can change, I can change. Borba. Sad na ovo mi je dao. Pitanje mi je to dobra ideja. Zašto mi se to fa, zašto nije? Se sad upalio. Ovo sam i bolje. Tipična rauzerska kompenzacija. Ovo mi je ideja. Pa, vjerojatno mora ovo. B4, LD4. Kralj je 3 jedini potez. I sad ja imam neke opcije na mat igranja. Ne vidim mat. Kralj je 3 topce 1, LB3 topce 3 šah. Kralj je 2, nemam ništa. Kralj je 3 mogu jednom ponovit. I negdje doći topom. A ovo, zašto je došao tu? Ovo gubi.
Da vidimo samo analizu, bolje dobiva. Ajde još jednu. Ajmo još jednu. Dobra partija. Krasan dečko. Odličan trener. Dama četiri šak, dobijem figuru. Šta je ovo? Ja už se. Užas. Ne gledamo ni ja ni on. Žasu. Ni ja ni on ne gledamo. Šta smo trebali? To ćemo uz čašu vina iskomentirati. Ja bi li bolje, ali moram raditi. Tuče. Isto ima smisla. Skromno. Spušta mi topa. Ovo može biti greška. Je li ovo greška koja dobro vidim? Je li četiri? Dvojni udar, mora kong je šest, jedem, kong je šest, jedem top. Ako sam dobro vidio. Snaša se, a? Ali da je pet ovdje osam. Svejedno igra to ovdje osam.
Di sam na to došao? Da vidim. Da, gledam i zaboravim na ovo. Moram ići. Moram ići. Stri. Čekaj da vidim, ovdje uzimam figuru. Znači, patrska partija. Dama četiri, uzimam figuru. Dobro. Da vidim ovo. Šta, konj je pet slab potez zbog dama P5, nevjerojatno. I šta na ovo? Konj je F5. A, ne konj G6. Da imam ovo kad je odigrao. Jesam tu dobro odigrao. LD5, OD8 i on sad vidi ovo. A mi se ovdje bijeli bolji, dosta. To osjećam, ali sad odigram užasno potez. Dakle, neću ovo da me veže, neću ovo da mi ne uzme. I onda na kraju odlučim treće, klasika. Ali ništa, to je to. Vidimo se ljudi, bye.